Dobar dan, ako je dan uopšte dobar kad čovjek ovo pogleda. Dobar dan. Vi ste malo pre rekli kad smo silazili da je voda bila evo do ove trave nekada. Tako je, tu je taj nivo je bio nekad u proleći za vreme onih kiša. Odavde se ulazilo u vodu? Da, kišni period kad je bio jula meseca kad je bilo to. Znamo kakvo je leto bilo, ali boga mi baš je bio jak nivo, maksimalno, tako reći, ovde do stepeništa je bilo do objekta, tako reći, ali beži, ovo se intenzivno ispušta. Vi dolazite ovde skoro svaki dan, tu ste. Pa, eto. Kad se video da je počelo drastično pada nivo? Pa, drastično je počelo da pada nivo u augustu. Da, mi imamo izvešte svaki dan i boga mi po 80 megavata se radilo na sat. Pa, boga mi, ja sam ribolovac i kad sam u Pirotu, tako reći, se ne zatvara. Znači, verovatno je maksimalni rad u pitanju. Sad, o čemu se radi? To je njihova stvar, mi ćemo ih pitati, naše, samo da konstatujemo stanje. Jel ovo utiče sad na pitam, ja bih rekao sugestivno, na biljni životinski svet? Pa, ili su ribe pobegle dalje? Utiče, i tekako utiče. Verovatno, da kažemo, golim okom se vidi da varira drastično pada nivo, znači riba i da joj se neće mora menja kuću. Mora da se dešava migracija, verovatno utiče i na mrest, utiče i na aktivnost riba i ostalog sveta. Biodiverzitet znači trpi. Jeste. A pogotovo je problematično stanje na Niševi. Jer sve ovo ide u Niševu i tako reći period koji je bio dogovoren ranijih godina u vreme mresta da se ne ispušta intenzivno, riba trpi u Niševi, nema mresta nekoliko godina. Vi ste tu gore, imate vikendicu, ovo je velika lukanja. Tako je. Bila nekada. Tako je. Ste videli da neko od ranih meštana, ako su uopšte živi, došao da obiđe? Ovde se vide temelji. Neko je čak našao i zdravstvenu knjižicu. Podrumi se vide. Dobro, da. Jeste obilazili? Pa, znate kako. Ja nisam odavde. Isto odavde, rodan, da. Da, ali verovatno možemo da uputimo. Prepoznaće svoju kuću. Da, apel tim meštanima koji su verovatno dole u Pirotu, da mogu da dođu i da provere. Šta su zaboravili ovde kad su bežali? Šta su zaboravili kad su bežali, da. Kažu podrumi se vide. Da. Jer baš je sad otišlo i baš se vide i te ruševine od njihovih kuće, od pomoćnih prostorija, tako da verovatno mogu da dođe da provere šta i kako je. Kad je poslednji put bilo ovako nizak vodostaj? Pa, možda 10 godina, ako ne i više, ali bio i jače ispušteno, do male lukanje možda skoro stiglo. Tako da, tad je bilo i ono sad izgleda pitanje i kad će da bude. Tu je jedan ribolovac. Taj remont je najavljen, pitanje kad će da. Tu je Đoka, poznati ribolovac pirotski, ja ću s njim da porazgovaram. Da li je sad manje ribolovaca nego ranije? Pa, znate kako, drastično. Riba mnogo, mnogo slabije pokazuje aktivnost, ne dolazi često na udicu. Eto, vidite, možda par ribolovaca. Sad, jako je lep dan, sve je manje ribolovaca, nažalost. A ima riba, ali nije aktivna, jer se riba povlači. Mnogo žive od toga. Tako je.